Kolege iz Ministarstva za brigu o porodici i demografiju mi šalju poruke i sugerišu da ne odgovaram na izlaganja u kojima predmet kritike nije zakon koji danas branim, već isključivo fascinacija nekim mojim izlaganjima. Vidim da su moji govori bili vrlo inspirativni za vas, ali mi je jako žao što današnje izlaganje nije bilo dovoljno inspirativno, jer smatram da bi bilo daleko korisnije da smo prodiskutovali o ovim temama koje se tiču porodice, roditelja, očeva i majki. Ono što vas je svakako najviše uzbudilo, mnogo više od povećanja roditeljskog dodatka, je smanjivanje vaše plate i više ste vremena posvetili vašoj plati nego onome što će biti na opštu korist svim porodicama u Srbiji. Ja bih želela odmah na početku, pošto pretpostavljam da će i od strane nekih drugih narodnih poslanika kritike biti u pravcu ka meni lično, i ja se zbog toga ne žestim, ja to razumem i ukoliko vam je lakše, vi to slobodno činite. Ja samo ne želim da trpe ideje koje danas branim, a kritika i napada i propagande nikada se nisam plašila. Nije prošlo dugo vremena kada sam sedela u ovoj klupi preko puta, bila šef poslaničke grupe Srpske stranke Zavetnici. Na svaki trenutak boravka u plenumu sam ponosna, svakoga u ovoj sali mogu da pogledam u oči, nikada nikoga nisam lično uvredila, razmenjivala sam udarce, bila žestoka u kritikama, još žešća nego što ste citirali u malopređašnjem vašem nastupu, sa predsednikom Republike uvek diskutovala o državi i o državnim i nacionalnim interesima. I kada smo se takmičili i kada smo polemisali, isključivo smo debatovali o tome ko više voli Srbiju, kome je više stalo do Srbije. Ja nikada nisam bila deo one opozicije koja napada srpske olimpijce zato što su došli da sa svojim narodom proslave uz veseli se srpski rode na balkonu svoje uspehe. Ja nikada nisam tvrdila da oni nisu podobni zato što nemaju moje političke stavove. I nikada nisam kritikovala uspehe naše zemlje, već sam im se radovala. I poslanička grupa koju sam predvodila je uvek podigla ruku da glasa za sve što je bilo dobro za našu zemlju i za našu državu. I uopšte ne želim da se distanciram od svog opozicionog staža. On mi je doneo kvalitet, zato što sam mogla sa obe strane da pogledam političku situaciju. Zato što znam koliko mi je danas teže nego što mi je bilo tada kada sam preko puta. Zato što danas imam odgovornost. Zato što mi je bilo mnogo lakše da kritikujem. Čak i kada je ta kritika bila opravdana, uvek je lakše to činiti. Zato što je najlakše kada nemate odgovornost da nešto kažete šta biste vi bolje. A danas kada se nalazim na čelu ministarstva koje u svom nazivu nosi reč briga, znam koliko je važno da brinem o svakoj porodici. I trudim se da i kroz današnju diskusiju ni jednog trenutka ne prekoračim svoje nadležnosti i dostojanstvo koje treba da ima svaki ministar i svaki član Vlade Republike Srbije. Jer ne želim da vam kažem šta mislim o tome na koji način nastupate danas kao narodni poslanik koga je narod poslao u Skupštinu da govori o narodnim interesima, a niste jedno slovo potrošili da kažete šta nije dobro u ovom zakonu koji sam danas odbranila. A znate zašto niste? Zato što nemate šta da kažete, zato što ne postoji argumentacija, zato što jedino što možete danas da učinite jeste kritika radi kritike. Ja čvrsto stojim iza svake svoje reči izrečene o Kosovu i Metohiji. Za mene i za Vladu Republike Srbije Kosovski zavet je istorijska i duhovna vertikala srpskog naroda. Za mene i za Vladu Republike Srbije i svakog savesnog čoveka u Srbiji Kosovo i Metohija su sastavni neotuđivi deo Republike Srbije. Za mene i za Vladu Republike Srbije, čiji sam ponosni član, Kosovo je bilo, biće zauvek deo Republike Srbije i nikada Vlada srpskog jedinstva i konsolidacije i kontinuiteta neće priznati lažnu samoproklamovanu tvorevinu. I to je danas poruka i predsednika Srbije u Njujorku i to je rezultat narodnog i nacionalnog jedinstva i to je poruka koju ću uvek slediti i koju sam uvek sledila.
A da li su postojale razlike? Postojale su i postoje i one nisu sporne i one postoje u porodici, a kamoli u političkim strukturama. Ali ono oko čega smo svi danas saglasni, usudiću se da to kažem u ime svih prisutnih, nikada Srbija neće priznati nezavisnost lažne države Kosovo, nikada neće dozvoliti rastakanje suvereniteta naše zemlje i za nas je srpski suverenitet nedeljiv i ne samo zato što to piše u Ustavu Republike Srbije, nego zato što je to tako, zato što je to istorijska činjenica, zato što je to rezultat naše nacionalno odgovorne politike i zato što je ova Vlada slobodna i samostalna i suverena da ponovi to na bilo kojoj tački sveta i na istoku i na zapadu, da će očuvati svoju teritorijalnu celovitost. A vama predlažem da budete malo kreativniji i da pokušate barem da, ukoliko nemate neku kritiku na račun zakona koji sam danas obrazlagala, da barem pokušate da budete dovoljno pošteni i da kažete da, ovaj zakon je dobar. Jer gledajte, možete vi danas da ne glasate za ovo zbog političke ostrašćenosti, ali verujte mi, istorija će to zapamtiti. Istorija će zapamtiti da niste bili spremni da pobedite svoje političke pobude i najniže strasti i da podržite nešto što je dobro za očeve i majke, a ovo je dobro za sve porodice. Jer ponavljam, kada porodica dobija, niko ne gubi, ni vlast, ni opozicija, ni građani, ni društvo, ni budućnost, ni sadašnjost. Ako to niste prepoznali, bojim se da niste dorasli mestu na kome se nalazite. Hvala vam.